Dobrodošli na kanal. Prijavite se. Klik na subscribe. Miljana Kulić je otišla do sobe za rehabilitaciju da pokuša da dozove Maju pameti, koja nije prestajala da plače. Slušaj, ja sam Zolu isto najviše na svijetu volela, isto preživljavala kao i ti. Misliš da meni nije teško, loše se osjećam, vidiš šta mi se sve dešava. Šta će tebi to? Imaš 24 godine, šta će tebi kockar u životu? Razumem da ga voliš, a sada ću ja ti kažem zašto on tebe ne voli. Da te voli, ne bi te ponižavao javno, govorila je Miljana. Voli me, znaš kako me drži za ruku, pravdala se Maja. Svako će da te gleda kao budalu, kao što sad mene gledaju. Ne ponižavaj se, ne volite više od žene, ne volite više od deteta. Bitnije mu je da se vrati kući kod žene i da se vrati detetu, urlala je Miljana. Dete da, odgovorila je Maja. Otišao je zbog krune, dete je krenulo u 1. razred, ne treba da gleda ove scene i da je zezaju deca u školi. On je zato poludeo. Da te voli pa ne bi zvao Ivanu Šopić, ne bi se dopisivao sa Natašom Radan, nastavila je Miljana. Ja hoću da izađem da ga nađem, rekla je Maja. Ne, ostani da zaradiš novac i daj mu polovinu honorara, govorila je Miljana.